A na aplikaciji Telegram otkrivena je nova grupa u kojoj ljudi sa Balkana šalju intimne fotografije devojaka iz Srbije i okruženja. Do sada je podeljeno više od 11.000 fotografija i snimaka devojaka. Grupa Perverzije Balkana broji 26.590 članova koji svakodnevno međusobno šalju pornografski sadržaj. Pre nekoliko dana u Nemačkoj je ugašena platforma Boys Town ili ti grad dečaka koja je na Darknetu služila za razmenu pornografskog materijala sa snimcima zlostavljanja. Imala je oko 400.000 članova. O opasnostima u virtualnom i stvarnom svetu razgovaramo ovog jutra. Naši gosti su Katarina Jonev, stručnjak za bezbednost na internetu, i Staša Ivković, devojka koja je otkrila jednu grupu na Telegramu. Ona će nam se uključiti putem Skype-a, i Nevena Čolovska, socijalni psiholog. Dobrodošli u jutarnji program Prve televizije. Dobro jutro. Evo, Nevena, ako se slažete, krenut ću od Katarine. Naravno. Kako nastaju ove grupe i kako se šire? Prosto negde se čini, ugasi se jedna platforma kao pečurke, niču druge. Imali smo nedavno, to je krenula cijela priča oko Telegrafa od marta meseca. I kada čujemo i ovo sa dečijom pornografijom, negde ne izgleda kao da je korak rešenja gasiti samo te grupe. Pa ne vredi, kada se ugasi jedna, kada se otkrije jedna, kao što ste rekli, zaista se pojavi veliki broj drugih, a ono što jeste negde činjenično stanje je to da one postoje, samo je pitanje u kom trenutku će se one tačno otkriti. Kao što ste već i pomenuli, osvetnička pornografija, jer ovo to zapravo jeste, predstavlja jako veliki problem. Ovde su direktne žrtve zapravo devojke, devojčice, maloletna lica, i sadržaj koji se plasira na tim grupama je zaista degradirajući, a i poprilično je opasan jer je ugrožena bezbednost devojaka. Jer i u ovoj grupi, kao i u prethodnoj o kojoj smo pričali pre nekoliko nedelja, veliki problem je taj što prosto muškarci, pre svega iz osvete, objavljaju podatke koje se tiču ličnog života devojaka. Objavljaju njihove brojeve telefona, puna imena, prezimena, adrese, pa čak i gde rade, čime zaista devojke, na stranu to što kažem, je njihovo poverenje iznevereno. One su degradirane, one su ponižene i uvređene. Neko je zloupotrebio njihovu intimu. Na ovakav način i tekako dovode potencijalne manijake i potencijalne ljude sa zlim namerama do njih, što je jako, jako veliki problem. Dobra stvar je što prosto podižemo svest o ovoj temi i moramo negdje da sklenemo pažnju prosto i devojkama i ženama i pre svega devojčicama u našoj zemlji, da malo više obrate pažnju i kakve fotografije plasiraju svojim partnerima, ali i da obrate pažnju kakve fotografije se objavljuju. Jer činjenično stanje da nije samo objavljen materijal koji je, jel te, u privatne svrhe, već se veliki broj fotografije iskida, odnosno screenshotuje sa javnih profila sa društvenih mreža. I to zapravo predstavlja veliki problem, jer je sve to negde sada dostupno. I evo pitanje za vas isto, Nevena. U današnje vreme stvarno nije problem doći do svakakvih slike filmova. Dakle, pak potreba za kreiranjem ovakvih platformi? Pa, kao što vidite, ova platforma ima ogroman broj pratilaca. Znači, sa svojim tim bombastičnim i senzacionalističkim pristupom, onda je ta ideja da se može ući u intimu. Znate, to je nekako ima element strašne privlačnosti. Ali zaista je ovako, kada čujemo kao građani, zato i kad razmišljamo o svojoj porodici, kad razmišljamo o devojčicama ili dečacima u našoj okolini, pa ne bismo želili da niko od njih bude u ovakvoj poziciji. Apsolutno. I onda možemo da razumemo kolika je opasnost i koje su sve posledice ovakvog ponašanja. I kakav je onda profil tih ljudi koji učestvuju u tim platformama, u tim mrežama? Šta možemo da kažemo? Treba voditi računa da to ne patologiziramo. Ono što mi se čini jeste da smo mi sada u situaciji da zloupotrebljavamo tehnologiju. Znate, nije ovo više sad korišćenje mogućnosti tehnologije za napredak društveni, nego je nekako regresija negde zaista na nešto što je nagonsko, na nešto što je zabranjeno, što je neprihvatljivo, a zatim na neki način privlačno. Znači, kao da se viri. Neko iz nagona, a neko iz zabave često. A neko iz zabave. S druge strane, ovo je takva jedna transgresija na privatnost. I pogotovo ako su u pitanju maloletna lica, to je onda teško krivično delo. Apsolutno. I sada kada govorimo o nekoj vrsti zaštite, kako naš krivični zakonik to prepoznaje? To je malo problematično, jer kada govorimo o tom razmenjivanju eksplicitnih sadržaja preko interneta, to nije tako kažnjivo zakonom. Odnosno, osoba koja se nađe u takvoj situaciji, ona bi trebala da pokrene privatnu tužbu. Za razliku od onih situacija gde se vidi da je u pitanju, mada i ovo je jedna vrsta isto seksualnog uznemiravanja, gde zapravo nadležne službe onda pokreću ceo postupak po službenoj dužnosti. Zašto je tu razlika?
najbitnija stvar koju treba da znamo, po članu 145 našeg krivičnog zakona nije dozvoljeno objavljivati fotografije, privatne spiske, razgovore, ali da se sad fokusiramo na fotografije, bez dozvole osobe koja je na slici. Ovo važi za mene, za vas, za bilo kog našeg gledalca, za bilo koje maloletno lice. I da budem još plastičnija, kako bi mladi rekli, u slučaju da vrtić vašeg deteta objavi sliku vašeg deteta bez vaše dozvole, vi imate pravo da podnesete tužbu. Veoma ali to bi bila privatna tužba. Ako prijavite slučaj policiji, oni neće pokrenuti postupak po službenoj dužnosti. Tu je tužilaštvo koje, kada je u pitanju pedofilije na internetu i ovakva vrsta sadržaja, policija fenomenalna, Uprava za visokotehnološki kriminal zaista fenomenalno radi svoj posao. Svedoci smo toga i u akciji Armagedon, jedna od najboljih zapravo sprečavanja pedofilije na internetu jeste upravo zahvaljujući našem VTK. Kažem, tu je i tužilaštvo za visokotehnološki kriminal koje takođe procesuira ovakvu vrstu zločina. Kako se to pokazuje u praksi? Evo, šta kaže vaša ekspertiza? Najveći broj slučajeva se zapravo ne prijavi. Prosto, s jedne strane, moramo da razumemo i devojke koje se nalaze na tim fotografijama. Veliki broj njih dolazi iz manjih sredina. Prosto uticaj, kakav će imati uticaj u sredini iz koje su, pa da li će neko drugačije da ih gleda na poslu. Čak i ako su svesni toga da njihova fotografija je zloupotrebljena, nažalost, jako često će prećutati. I šta evo sad se doživljavaju žrtve? Ovom prilikom ćemo pitati i Stašu. Staša, dobro jutro pre svega. Dobro jutro. Ti si otkrila jednu ovakvu grupu, čini mi se da li bi bio mart mesec, kad se tek pokrenula cela ta priča oko Telegrama. I tako je i tvoj Instagram profil završio na ovoj platformi, tako si ga u stvari otkrila. I evo, reci nam nešto malo više o tome i da li danas dobioš prijetnje zbog toga? Prijetnje više ne dobijam, odmah da odgovorim na to. Što se tiče ostalog, kad se pošalje Instagram profil ili slika, stižu masovna zaprećenja, masovne poruke u vidu nekih nepristojnih ponuda ili eksplicitnih fotografija. Tako da, eto, to tako funkcioniše. Ja bih samo da podsjetim i da se tamo nalazi maloletnička pornografija. Deca, devojčice, dečaci od 5, 6, 7, 8 godina, kao i da podsjetim na snimak silovanja koji se takođe našao u tim grupama, gde se jasno i glasno čuje srpski jezik, tako da je to kod nas. Tako da, eto, nije tu samo osvetnička pornografija, tu vuče još dosta stvari. E sad, koliko ti se devojaka javilo nakon što si izašla u javnost, spremno da govoriš o tome? Šta se dešavalo u tim zatvorenim grupama, da dobiješ prepiske? Šta je ono što su ti one govorile, bez da naravno imenuješ ko je bio u pitanju? Šta je to što te devojke proživljavaju? Javilo mi se dosta devojaka i dan danas mi se javljaju. Tako da proživljavaju sve i svašta. Neke od njih su prijavile, neke naravno nisu od straha, osude, okoline ili roditelja, možda drugarica, interneta ili bilo čega. Što se tiče devojaka s kojima sam se čula, pa uvek u početku bude katastrofa. Pa posle polako. Čujem se sa par devojaka još uvek, tako da eto, zajedno se podržavamo, dopisujemo, bodrimo, kako god to da kažem, tako da eto, ja bih se zahvalila i devojkama i koje su prijavile i koje nisu, jer za devojke koje nisu trebalo bi da imamo svakako malo više razumevanje, jer nije lako otići i prijaviti samo. Apsolutno. Jer će i tamo možda naići na osudu. Apsolutno. Evo sad Nevena za vas isto pitanje. Evo i sama je Staša rekla šta sve proživljavaju te devojke, pogotovo ako potičeš iz male sredine, ta osuda. Bukvalno ostaneš obeležen za ceo život. Da. Samo zbog nečije igre. Da. Ali s druge strane, ćutanje čini mi se da pravi put ka ozbiljnim psihološkim ili čak i psihijatrijskim poremećima u budućnosti. Znate. I to je strašno. Ovo je iskustvo koje može da bude negde čak isceliteljsko, da ih podstakne
da izađu u javnost, da nekako podele ovu priču, da podignu svesnost o ovome što nam je Katarina govorila i da budu model za druge potencijalne žrtve u budućnosti. Znači da je reakcija, proaktivna reakcija i rešenje. Ali reakcija između ostalog i nadležnih službi, to je apsolutno zapravo jedna od većih kočnica zbog čega žene i teže pričaju o silovanju i o napastovanju i samim tim i ovakvoj vrsti seksualnog poverenje, uzmiravanja. Poverenje da će vas neko čuti, da će razumeti, da će sa poštovanjem uvažiti vaše iskustvo, da će vas zaštititi i da će preuzeti ono što će biti, da kažem, pravovremena i primerena reakcija. E sad, Katarina, koliko je teško recimo nadležnim institucijama da pohvataju te ljude koji učestvuju u tim platformama? Koja su zapravo njihova ovlašćenja? Šta njima zakon dozvoljava? U principu, kada pričamo o Telegramu kao o jednoj od aplikacija, ona važi za jedno od najsigurnijih na ovom svetu. Jako je teško ući u trag generalno ljudima koji formiraju ovakvu vrstu grupa. Pa prosto zbog enkripcije, prosto tako je zaštićen sistem. Zaštićena ta IP adresa. Da, ja bih volila da prosto istaknem nešto što će možda zvučati čudno, ali Telegram je jedna od aplikacija koju su teroristi Islamske države koristili za međusobnu komunikaciju, upravo jer je bilo jako teško probiti, odnosno uhvatiti, odnosno snimiti takvu vrstu komunikacije. Tako da Telegram već posljednjih nekog godina, kažem, zaista važi za jednu od mreža, odnosno aplikacija za dopisivanje, koja spada među najsigurnije. Međutim, daleko od toga... Pa najsigurnije za njih, ali dobro, ali sad, na primjer, postaje se pitanje da li nadležne institucije mogu na neki način da se ubace u te platforme? Infiltriranje, da, svakako. Pa čak nekoliko godina već dosta se trudim, makar ja, da čak pričam o darknetu, odnosno o mračnoj strani interneta, mračnom delu interneta koji je mnogo veći nego ovaj površinski deo, jer tamo je prosto raj za svaku vrstu kriminalne aktivnosti. Nemačka policija godinama uspešno sa svojim službama uspeva da se infiltrira u tajne grupe na darknetu, odnosno na mračnom delu interneta, i čak i u zemlji Srbiji smo imali uspešne slučajeve zaista da je policija uspela. To su jako zatvorene grupe, jako čvrsta sredina koja se međusobno drži i jeste problem prosto ući, steći poverenje, i to jeste duži proces, ali daleko toga da nije moguć. Tako da uvek postoji rešenje i negde uvek je moj apel zaista da kada shvatite, kada čujete, kada vidite da ste deo takve vrste zajednice, da neko zloupotrebljava vaš lik, vaš delo, vaše fotografije, prijavite. Policija će nakon toga preuzeti svoj deo posla i učiniti zaista sve da se grupe obore, jer grupe mogu da se obore. Ali evo, na primjer, samo je potrebno da se to prijavi, da se prosto zna. Ovo kad ste rekli za infiltriranje u te grupe, koliko ja znam, u Nemačkoj zakon, evo, negde sam pročitala, pa me ispravi tako grešim, pokušaj da se operativci ubace u grupe nisu mogući, jer do sada takve istrage su nemoguće, jer prema Nemačkom zakonu oni nisu smeli sami da stavljaju promet te iste fotografije, jer je to kažnjivo zakonom, i onda ne mogu na taj način da se infiltrira i ubaci. Čak, pošto sam edukator za bezbednost dece na internetu, jako često sam predavanjima koristim fotografije. Ja, ako bih u svom telefonu imala maloletno lice u nekoj čudnoj poze ili slično, to znači između oslov posjedovanje pornografskog materijala. To prosto moramo da znamo i moramo da pravimo distinkciju šta zapravo znači. Kako drugačije onda da oni razotkriju ako donekle se ne prave da rade to isto? Bez stanja fotografije, prosto igrati na kartu poverenja. I upravo čak sve više policijskih službenika između ostalog imaju psihologe sa kojima rade i prosto umeju da se infiltriraju, da na svoj način zapravo uđu u te grupe bez da administratori ili korisnici pomisle da je reč o policiji. Naravno, postoje neuspeli pokušaj, ali činjenično stanje je da to može se uradi. Kada govorimo o ovom darknetu u Nemačkoj, Boys Town, grada Čaka, i negde se piše da su administratori bile žene. Šta nam to govori? To govori da ovo nije vezano za rod, nego da je nekako više da je promena koja nije vezana za rod i da je zaista jedna devijacija na koju, ako ne reagujemo, metastaziraće. Ali to je stvarno strašno. I strašno isto je da je platforma nudila posebne kategorije. Mala deca i bebe, devojčice i dečaci. Fetiš sa sadomazom. Znači, Elysium grupa je, recimo, u Nemačkoj, ona je brojala oko 100.000 korisnika, a sad smo došli do pola miliona. Kako dođemo do pola miliona i da se tek tad radite? Teže je doći do vakcinisanih pola miliona, znači nešto što je za zdravlje, nego, da kažemo, zaista
pojava koja će dobiti duboko patološka pojava. Duboko patološka pojava. A kao što vidimo, sa strašnom moći da bude zarazna i da se negde, i zato je važno reagovati. Evo pitanje za obe, šta je ono što treba da uradi žena čiji bivši partner, recimo, da li iz osvete ili iz kog god je razloga ili zabave, krene da deli neki sadržaj koji nije primeren? Apsolutna prijava, jer ona očigledno ne može lično to da iskontroliše, onda je potrebno da bude kontrola spolja. I zbog toga su nam važni zakoni, zbog toga su nam važne institucije, procedure u koje možemo imati poverenje. I edukacija također. Naravno. I edukacija konstantna. Između ostalog i kada pričamo ovde javno u medijima o ovim temama. Dozvolite mi da dodam komentar vezano za situaciju u Nemačkoj. Sticam činjenično stanje da kada se internet pojavio, pedofili i predatori su postali od vajkada. To nije nova institucija. To je moje bilo pitanje za vas. Da li je toga bilo manje? Matite se vas preduhitrila. Prosto jako je bitno zapravo podići svesti roditelja i baka i deka koje nas u ovom trenutku gledaju. Internet sam po sebi je jedna fenomenalna stvar koja je pružila zaista sijaset mogućnosti, ali nažalost dozvolio je upravo da, izvinjavam se sad što ću ovo reći, ali ja nemam drugu reč za to, psihopatama takođe da uzmu primat. Svoje bolesne neke misli i ono što njih prosto čini srećnim, pružim zadovoljstvo, nama normalnima nije nikako prihvatljivo. Ali eto, postoje ta mesta na internetu koja njima zapravo pružaju sijaset zadovoljstva, što je veliki problem. Nemačka je svesna problema upravo da pedofilski i predatorski sadržaji su poprilično, nažalost, postali popularni i da prosto uzimaju maha i otuda toliko velike cifre. I kažem, jeste jako teško ući u trag i uopšte razbiti bilo šta što je na darknetu. Ali ono sa druge strane što bih ja volala da istaknem, a to je da pojedine države, između ostalog i Nemačka, svesna problema je počela recimo da pravi ne samo specijalizovane bolnice i specijalizovane programe, nego čak i bolnice koje su namenjene, ali bukvalno, opet plastično ću objasniti, da li smatrate da imate seksualnih pretenzija kada vidite dete na fotografiji? Imate, javite nam se da vam pomognemo. Prosto na takav način se trude da prevencijom zaustave ovo širenje pedofilije. O tome smo isto pričali. Da li toga ima? Da li vi zaista možete njima da pomognete? Ja verujem da može, ali mislim... Možete. Znate, granice između toga šta je to što me uzbuđuje, što je naravno dozvoljeno u svetu fantazije i umu, možeš da imaš najrazličitije fantazije i osjećanja, ali je pitanje šta ćeš ti u stvari uraditi. Gde je granica između onoga što je prihvatljivo i onoga što je apsolutno neprihvatljivo. Ali koliko ga ima? Koliko je to zapravo, da kažem, rasprostranjeno u Srbiji? Da se zaista pedofili, odnosno ljudi koji su skloni tim stvarima, javljaju psiholozima? Retko se javljaju. Oni se javljaju, znate, isto kao što se zlostavljači iz porodičnog nasilja, u suštini kada se nađu u situaciji da biraju da li će da idu na program rehabilitacije ili će biti u krivično gonjeni i zatvoreni, onda biraju tretman. Tako da je uopšte, kod nas mi imamo kulturu tako da se ne traži psihološka pomoć, vrlo se retko traži. Mi znamo da 40% stanovništva će u jednom trenutku u svom životu biti u situaciji gde bi psihološka ili psihoterapijska pomoć bila vrlo efikasna, ali nažalost statistika govori u Evropskoj uniji da manje od 23-24% ljudi stiže do takve pomoći. I ono što je strašno, kad govorimo, gledamo unazad, to postoji od vajkada. Evo, uključila bi Stašu opet. Staša, kako je izgledala, kako je tekla tvoja prijava i ova poslednja informacija ove novog ogranka Telegrama, da li su ti se sada obraćale neke devojke upravo iz te grupe? Jeste, javila mi se devojka koja je podijelila to i na svom Twitter nalogu. Ona trenutno nije u mogućnosti da lično prijavi, nego je poslala mail u visokotehnološkom kriminalu. Tako da, eto, i ona je odmah reagovala i prijavila, što je neki korak više, da kažem da smo nešto uradili. Tako da... Staša, šta ti rekla? Eto, to je to. Pa rekla mi je da je objavila fotografiju na svom Instagram profilu, da je neko to screenshotovao, pa je poslao u grupu Perverzije Balkana, koja sada ima oko 27.000 članova. Kako se ona sada osjeća? I da su je naravno...
naravno stizala masovna zaprećenja i nepristojne ponude, eksplicitne fotografije i da ne nabrajam sad. Osjećala se katastrofa i užasno kao iznenađeno. Prvo, ne znam, nisam tačno shvatila da li je već znala za te grupe, verovatno da jeste, ali se verovatno naravno nije nadala da će se i ona naći tamo. Tako da, eto, nada se odgovoru visokotehnološkog kriminala, tako da nadam se da će biti sve kako bi trebalo da bude. Staša, kada si ti prijavljivala, kako si dočekana sa tom prijavom i uopšte koliko ti je značila podrška tvoje okoline, prijatelje, porodice? Pa, naravno da mi je značila. Svaka podrška je dobrodošla u takvim situacijama. Ja sam dočekana skroz okej. Nije niko imao nikakvu predrasudu, nikakav loš komentar, niti bilo šta slično, što ne mora da znači da je za svakog takva situacija i takav slučaj. Ja razumem i žrtve koje se i drugih stvari koje se plaše da prijave, naravno i zbog osude i u policiji i u visokotehnološkom kriminalu i u medicini i ostalo. To postoji, to je tako pa je tako. Zato nije samo reći idite i prijavite, nego trebalo bi razmišljati o tome. Ali naravno da ćutanjem dajemo njima više na značaju, više prostora da rade još gore stvari. Ali eto, zbog toga i zbog takvih stvari, to nije bio moj slučaj da sam naišla na osud ili na bilo šta slično, ali neminovno je da žrtve nailazi na takvu vrstu osude. Apsolutno. I ne davati prostor, evo Nevana, vi klimate glavom, znači nije rešenje u tome ćutanje. Ne, ćutanje podržava, čak podržava. I još jedna stvar, mi sve vreme pričamo o tome mete devojčice, ali su mete i dečaci. I dečaci. I to može čak i u jednakoj meri da je to... 60-40 mislim da je odnos. I ja bih voljela negde, evo za kraj, dame, da negde zaključimo ovaj razgovor. Šta je zapravo bit, suština svega ovoga? Šta je važno uraditi u situaciji u kojoj se, ako se nađemo u ovoj situaciji? Važno je to apsolutno učiniti negde javnim i poznatim. Znači, to nije nešto o čemu se ćuti, to nije nešto o čemu se krije. Važno je, kao što smo čuli od Staše, kako što smo čuli, važna je podrška. Znači, ne kritika, nego podrška. Važno je da ovako razgovaramo i u medijima, važno je da to bude i u pisanim medijima, da to postane deo naše realnosti kao mogućnost intervenisanja. I važna je edukacija. Da, apsolutno. Da. I ono što bih ja prosto zamolila, pošto veliki broj, kao što smo imali priliku da čujemo ili da vidimo, veliki broj fotografija na njima su deca, pre svega u poluobnaženim izdanjima ili obnaženim. Ja bih prosto apelovala, kao što uvek i radim, mislim će da me otprati minimum 100 mama ponovo sa Instagrama, ali nema veze, ja bih prosto zamolila roditelje, pre svega majke velikih profila, da malo više obrate pažnju o postavljanju fotografija svoje dece, znači pogotovo uzrasta do recimo 3 ili 5 godina, jer i takve fotografije nažalost završavaju i u ovakvim grupama ili se prodaju predatorima i to je zaista jako, jako veliki problem. Tako da, eto, jedan mali savet, prosto i apel za roditelje da povedu računa i kako svoju decu plasiraju na društvenim mrežama. I sve majke su svesne donekle svega ovoga, ali opet postoji jedan veliki broj njih koji to radi. Zašto mislite? Zato što mislim da je pitanje koliko su svesne i koliko su svesne implikacija svojih postupaka. Znate, to je nekako lakše da misliš da se to neće desiti. Uopšte to nemaš u svesti da je moguće. Ali svako želi da njegovo dete bude... Svog deteta, ajde, društvene mreže, ako idemo u korak sa tehnologijama, ali uopšte taj poriv da se kače polugola deca. Ja mislim da to majke rade nesvesno, znate, da nisu prosto... Mislim da je to u najvećem broju slučajeva. Mislim da je to nesvesno, znate. Hvala vam najlepše što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala na pozivu. Hvala, Staša.